Oni sjajno igraju, svake godine stvarno izlaze novi igrači i mislim su prošli jednu jako tešku grupu i stvarno to nije bilo ni malo lako i čak su dobili Fenerbahče u gostima, što znači da stvarno tu ekipu treba poštovati, jako je mlada. I ništa, mi ćemo odigrati našu igru kao što igramo do sada, odigrat ćemo jako napad, u odbranu znamo koji su njihovi glavni igrači i ništa, očekujemo jedan sjajan meč. Nadam se da će to biti jako teška utakmica i da ćemo moći da uživamo takvu utakmicu, zato što to se ne dešava svaki dan, se igra pred velikom publikom i nadam se da ćemo moći se vratiti u Madridu sa pobjedom.